Pozdrav svima, dragi prijatelji. Dobrodošli na moj YouTube kanal. Ja vas pozdravljam sa evo još jednim videom. Knjiga proroka Isaije, 65. poglavlje, nosi naslov Odgovor gospodnji, primanje neznabožaca i ostatka od Izraelja, kažnjavanje naroda koji se otpadio, novo nebo i nova zemlja. Jako je lepo ovo poglavlje. I ima izuzetan proročki karakter za naše vreme. I kaže prvi stih, potražiše me koji ne pitahu za mene, nađoše me koji me ne tražiše, rekoh narodu koji me ne zove mojim imenom, evo me, evo me. I zaista, kada posmatramo istoriju, kada se Hristos utelovio i hodao zemljom, naravno prvi obraćenici koji su prihvatili Hrista bili su Judeji. Međutim, neznabožci koji nisu bili deo Božjega naroda su također prihvatili Hrista i kaže i nađoše me koji me ne tražaku i rekoh narodu koji se ne zove mojim imenom, evo me, evo me. Gospod se odazvao ljudima koji nisu bili deo Božjega naroda. Vazdan pružah ruke svoje narodu nepokornu koji ide za svojim mislima putem koji nije dobar. Narodu koji me jednako gnevi u oči koji prinosi žrtve u vrtovima i kadi na opekama. Judejski narod toga vremena, vremena proroka Isaije, je obožavao razne bogove koji nisu bili bogovi i na mnogim mestima su prinosili kad. Kao što i danas postoji što ljudi koji tvrde da su Hristovi, hrišćani, obožavaju neke druge bogove i kaden pred nečim što nisu bogovi, to je isto problem bio i onda. Koji sede nad grobovima i noćuju u pećinama, jedu meso svinjeće i jelo im je nečisto u sudovima. Koji govore, odlazi, ne dohvataj me se, jer sam svetio tebe, ti su dim u nozdrvama mojim, oganj koji gori vazdan. Tvorac je zabranio to koji sede na grobovima, mi imamo ovdje zadušnice, nešto slično, i noćuju u pećinama, to je neka vrsta isposništva, što danas postoji. Jedno meso svinjeće, što je Bog strogo zabranio, jer je svinja nečista životinja i jelo im je nečisto u sudovima, koji govore, odlazi od mene, ne dotiči me se jer sam svetio tebe, ti su dim u nozdravama mojim. I oni to čine sve to naopako, suprotno Bogu, i oni kažu mi smo sveti, mi smo sveci, mi služimo Bogu, u stvari oni su Božji neprijatelji sve vreme. Za bezakonja vaša i za bezakonja otaca vaših, govori Gospod, koji kadiše na gorama i na humovima, ružiše me, izmeriću im u nedra platu za dela koja činiše od početka. I zato što me gneve, kaže, izmeriću im platu za sva ta dela koja čine od početka. I kada posmatramo danas, hrišćanski svet, umjesto da se klanja stvoritelju neba i zemlje, da mu služi, oni služe koje čemu i gde sve ne kade i kome sve ne kade i kome sve ne prinose kad. Jednostavno se ništa nije promenilo, prošlo je toliko hiljada godina. Jevrejski narod koji je bio Božji narod je otpadio od Boga i znamo kako je prošlo. Oni koji čitaju Bibliju dobro znaju. Hrišćanski svet koji je prihvatio Hrista i prihvatio Boga stvoritelja je također otpao od Boga stvoritelja i naravno posljedice će biti takve kakve su bile sa Judom i kakve su bile sa Izraeljem, samo što kazna neće doći niti od Asirije, niti od Babilona, nego će kazna ovoga puta doći od Tvorca neba i zemlje. Ovako kaže Gospod, kad ko nađe vina u grozdu, pa reče, ne kvari ga, jer je blagoslov u njemu, tako ću učiniti radi slugu svojih, neću ih potrati sasvim. Jer ću izvesti naraštaj iz Jakova, iz Jude, naslednika gorama svojim i naslediće će ih i o izabranici moji i sluge moje naselit će se onde. Gospod kaže, uzet ću jedan ostatak od svega toga.
a Saron će biti tor za ovce i dolina Ahorska počivalište za goveda narodu mojemu koji me traži. Oni koji traže Boga, oni će dobiti svoje počivalište. Oni će dobiti svoj odmor. I kada čitamo Jevrejima poslanicu, četvrto poglavlje, treće i četvrto poglavlje, gde kaže apostol Pavle da je još ostavljeno šabatovanje ili počivanje narodu Božjemu, i dokle god traje to vreme milosti, treba da se trudimo da ko od nas ne zakasni, jer će u jednom trenutku biti završeno da se ne može doći Bogu. A vi, kaže Gospod, koji ostavljate Gospoda, koji zaboravljate svetu goru moju, u to vreme je to bio Jerusalim, danas je to gora zborna gde je Boži presto na nebu, koji postavljate sto gadu i levate nalev meniju. Zapravo to je obožavanje Boga sreće i Boga sudbine. Oni su te bogove obožavali, njima se klanjali i stavljali naleve i kadili i sve to što nije bilo dozvoljeno. Vas ću izbrojati pod mač i svi ćete pripasti na klanje, jer zvah, a vi se ne odazvaste, govorih, a vi ne slušaste, nego činiste što je zlo preda mnom, izabraste što meni nije po volji. Gospod kaže, stavit ću vas pod mač. I nisu to bile prazne reči. Ove reči Božje su se u potpunosti ispunile kada je Nabuhodonosor došao i razorio Jerusalim. To je bilo nekoliko osvajanja Jerusalima, kada je mačem pobijeno najveći deo stanovništva i nekih 4005 je odvedeno u vavilonsko ropstvo. Jedan deo ostatka je otišao u Egipat, pa su tamo bili pobijeni i ostali ljudi koji su živjeli na tom prostoru, Severno carstvo Izrael i Južno carstvo Juda, su jednostavno bili uništeni doslovno, fizički, potpuno. Mi bi rekli današnjim rečnikom rečeno, to je bio apsolutno totalni holokaust. I nije se desio slučajno, desio se zato što je Bog to dozvolio i zapovedio da se to desi, jer nisu slušali. Baš kako ovde stoji tekst. I to je ono što je za Bibliju jako značajno. Kada Bog nešto kaže da će biti, onda se to zaista tako i desi. Zato ovako govori Gospod. Gospod, gle, sluge će moje jesti, a vi ćete gladovati. Gle, sluge će moje piti, a vi ćete biti žedni. Gle, sluge će moje biti vesele, a vi ćete se stideti. Gle, sluge će moje pevati od radosti u srcu, a vi ćete vikati od žalosti u srcu i ridat ćete od tuge u duhu. I tako je bilo. Onda tako će biti na kraju istorije spasenja, to jest u naše vreme, u vreme drugog slavnog Hristovog dolaska. I ove reči su se ispunile u potpunosti, istorijski gledano, sa Judom Izraeljem. Ispunit će se doslovno, istorijski gledano, sa hrišćanima i svima onima koji su prihvatili Hrista i oni koji nisu prihvatili. Zapravo hrišćani, postoje hrišćani koji veruju u Boga i u Hrista i rade kako Bog zapoveda, i postoje hrišćani koji rade kako se njima svidi, baš kao i oni. I plata hrišćana koji rade kako se njima svidi, a ne kako Bog zapoveda, će biti potpuno identična što je bila za Judu Izraelja. Zato je to sve zapisano, da znamo šta se s njima desilo, da ne bi ponovili njihovu grešku. I ostavit ćete ime svoje izabranima mojim za uklin i Gospod će te Bog ubiti, a sluge će svoje nazvati drugim imenom. Tako je i bilo. Ko se uz blagosilja na zemlji, blagosilja će se Bogom istinitijem. A kog bude proklet na zemlji, bit će proklet sa Bogom istinitijem, jer će se prve nevolje zaboraviti i sakriveno će biti od očiju mojih. Oni koji će biti blagosloveni Božjim imenom bit će blagosloveni. Oni koji će biti prokleti bit će prokleti. Ista ova misao se nalazi u knjizi Otkrivenja u 22. poglavlju kada kaže ko je svet, neka se još više sveti, ko je proklet, neka još više bude proklet. Zapravo,
Kako se to ispunilo onda, tako će se to ispuniti i u naše dane pred slavni drugi Hristov dolazak. Jer gle, kaže Gospod, tako piše i u Otkrivenju 21. poglavlja, ja ću stvoriti nova nebesa i novu zemlju. I što je pre bilo, neće se spominjati, niti će na um dolaziti. Kada Bog bude obnovio ovaj svet, ono što je nekada bilo, to se više neće spominjati. Niti će na um dolaziti. Nego se radujte i veselite se doveka zbog onoga što ću ja stvoriti, jer gle, ja ću stvoriti Jerusalim da bude veselje i narod njegov da bude radost. I onda imamo u knjizi Otkrivenja taj novi Jerusalim za veselje i za radost koji je kolosalnih razmera. I ja ću se veseliti zbog Jerusalima i radovaću se zbog naroda svojega i neće se više čuti u njemu plač i jauk. Ja ću se veseliti zbog Jerusalima i neće se više čuti u njemu plač i jauk. Neće više biti onda maloga deteta koje živi malo dana, ni staraca koje ne bi navršio dana svojih, jer će najmlađi umirati od 100 godina, a grešnik od 100 godina biće proklet. U stvari, drugim rečima se kaže da i kad neko ima 100 godina, to će biti mladić. Tek u Novom Zavetu imamo potpuno objašnjenje o čemu se tu radi, kada se kaže u Otkrivenju 21. poglavlja da smrti više neće biti, neće više biti umiranja u Novom Jerusalimu, neće više biti stradanja i neće biti potiranja ni na koji način. I oni će graditi kuće i sedeće u njima i sadiće vinograde, ješće rod njihov. Mnogi pitaju šta ćemo raditi kad zemlja bude bila obnovljena. Pored tih stanova koje ćemo imati u Novom Jerusalimu, mi ćemo graditi svoje kuće. Stanovi će biti od zlata, a mi ćemo graditi kuće vrlo verovatno od srebra i od dragog kamenja. Kako će to izgledati, vidjet ćemo. U svakom slučaju, imat ćemo pune ruke posla. Neće oni graditi, a drugi se naseliti, neće saditi, a drugi jesti. Jer će dani narodu mojemu biti kao dani drvetu, izabrinicima će mojim neće oveštati dela ruku njihovih. Jednostavno, u stara vremena, u vreme Isaije, u vreme proroka Starog Zaveta, dešavalo se da je narod gradio kuće, sadio vinograde, voćnjake i onda dođe drugi jači narod i pobije taj narod i drugi se narod nastani u te kuće i preuzme te vinograde i te voćnjake i te pašnjake i sve to. Međutim, Gospod kaže, to se više nikada neće desiti u budućnosti. Neće raditi uzalud, niti će rađati za strah, jer će biti naraštaj blagosloven od Gospoda i natražje će njegovo biti s njim, to jest naslednici njegovi će biti s njim. I pre nego poviču, ja ću se odazvati i još će govoriti i ja ću uslišiti. To će biti zapravo jedan dinamičan odnos spašenih ljudi sa Tvorcem. I naravno da ćemo imati molitveni život kada zemlja bude bila obnovljena. I naravno da ćemo razgovarati sa Bogom. I naravno da ćemo imati potrebe koje ćemo iznositi pred Bogom. A te potrebe će više biti u duhovnom smislu nego li u materijalnom. Ali kaže, pre nego što oni pozovu, ja ću se odazvati. Pre nego što oni bilo šta kažu, ja ću već uslišiti njihove molitve. Vuk i jagnje zajedno će pasti i lav će jesti slamu kao vo, a zmije će biti hrana prah, neće uditi ni potirati na svoj svetoj gori mojoj, govori Gospod. Znači, u to vreme to će biti isto kao što je bilo kada je svet stvoren. Više neće biti životinje predatori, nego će sve životinje da pasu travu i da jedu lišće i zelenilo koje je Gospod dao životinjama da se hrane. Ljudi će se hraniti voćem, doduše i ptice će se hraniti voćem i mnoge životinje, kao medvedi, oni su više voćo jedi, a manje meso jedi. Pa kad nemaju voća, onda oni jedu i meso, ali oni više vole da jedu voće nego li da jedu meso. I evo to je
ovo 65. poglavlje koje je jako lepo i imamo 66. poglavlje koje u sebi sadrži izuzetno Božje obećanje za one koje će Bog dovesti svih naroda do svog grada Jerusalima, njegovom narodu. To je jedna simbolika, simboličan govor gde će Bog zapravo spasti ljude iz svih naroda, kolena, plemena i jezika i mi možemo biti u toj grupi spasenih. I neka nas Gospod blagoslovi da zaista ostanemo sa njim na njegovoj strani i da budemo njegovi u potpunosti. Tebi, Bože, silni, sveti, pravedni, slava, hvala i čast za ljubav i milost. Slava neka ti je za ova predivna obećanja koje imamo u knjizi proroka Isaije 65. poglavlja. Ti nas blagoslovi da ne kadimo pod lugovima, da se ne klanjamo idolima, da ne gnevimo tebe, Bože, sveti, nego da budemo na tvojoj strani, da budemo tvoj izabrani narod, tvoja deca, oni koji te ljube, koji hodaju za tobom, a tebi sva zahvalnost, sila, moć i čast neka je uzvišeni caru našu ime ljubljenog Sina Hrista, do veka večno i u sve vekove vekova. Amen. Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.